Koliko god glasno da laje, francuska pudla ostaje francuska pudla. Nikad neće biti ni Rottweiler, ni nešto drugo. Tako da, džaba. Džaba pokušaj, pudlica je pudlica uvek. Da nam spočitava promenu i poturištvo nekog ko se odrekao sopstvene zemlje i uzeo tuđi pasoš, koga neće da se odrekne ni za živu glavu, i ima ga i on i cela mu porodica, i ne pada im na pamet da se toga odreknu, to je stvarno degutantno. Ali ajmo da krenemo sa ovim što je već rečeno. Zanimljivo da niko u Savetu Evrope nije iskoristio argumente koje smo sada čuli. Da Dora Bakojani, pomenuta, nijednom nije rekla, pa šta svi Srbi hoćete? Šta ti pilja tražiš ovde? Pa vi ste potpisali Ohridski sporazum, vi ste prihvatili Ohridski sporazum, ja samo sprovodim ono što ste vi tražili. Pa što nije rekla? Pa zato što nije tačno. Neće Dora Bakojani da kaže ono što govore francuske pudle. Tako je. Neće. Tako je. Zato što zna da nije istina i da je to nije nikakav argument. Ali francuska pudla ne bi bila francuska pudla da ne reži i ne laje ono što bi želela da vidi, a to je da ugura srpski narod u nekakvu nesreću novu, u neku pogibiju novu, a on će ponovo za Francusku, kao i 99. Kaže, pazite vi ovu priču, predsednice Skupštine, a i građani Srbije, kažu, kad je krenulo oko bombardovanja, on je seo u autobus i onda je došao u Srbiju. E sad, samo da nam je još rekao da je u autobusu bio jedan što je pevao, jedan sa brčićima i jedna baba što je sedala u ćošku, gledali bismo film Ko to tamo peva. On je nama film Ko to tamo peva ponudio kao vrhunski dokaz njegovog patriotizma, sedanja u autobusu u Parizu i vozikanja baš u oči bombardovanja. I još da je rekao, tačno kad sam pao, kad sam stigao, udarila bomba i sve se raspalo i svi mi poginuli. E to otprilike, ostala samo dvojica da sviraju posle toga. To bi otprilike bila tačna priča. Toliko i o kukavičluku. Svoju hrabrost ste imali priliku da dokažete više puta. Svaki put kad je ovoj zemlji bilo teško, vi ste se pokupili i otišli u vašu drugu rezervnu zemlju. Svaki put. I 99. i 2004. Tad ste mogli da pokažete koliko ste hrabri. E sad kad je malo prošlo vremena, sad kad je mir, e sad da nadoknadi ono, kad je šeto Sojke po Šanzelizeu, e sad ćemo to da nadoknadimo tako što ćemo da gurnemo zemlju u rat. I to će tako da izgleda. Kaže, biće, kaže, erupcija. Biće, kaže, erupcija. I dva puta preti. Biće erupcija i biće naplata. Samo jednu stvar da znate. I od erupcije i od naplate. Batina ima dva kraja. Uvek batina ima dva kraja. I pazite kad pretite. I pazite kad pretite. I pazite kad pretite. E sad dolazimo do onoga što je suština i što ima veze sa tačkom dnevnog reda. To je istina, da čujemo kako ta istina zvuči, pošto me nekoliko puta poziva da ne čitam stenograma, ja gledam zašto da ne čitam stenograma, posle bacim pogled pa vidim zašto da ne čitam stenograma. Kaže, prvo, ovu tačku 3, kaže, ne treba tumačiti kao zahtev za odlaganje beogradskih izbora. Dakle, vrlo precizno piše da se održe svi izbori u isto vreme, dakle, lokalni preostali sa beogradskim, što ostavlja ovu drugu alternativu, mogućnost da se i lokalni izbori održe 2. juna. Kraj citata. I sad smo mi krivi, kaže, vi ste govorili da je to neustavno, pa jesmo. Mi ste bili rezolutno protiv ovoga, pa jesmo. Mi smo prihvatili ono što ste vi govorili. Mi prihvatili ono što ste vi govorili, a vi se toga odrekli. Zašto? E, to je sad posebno pitanje. Ko se igra francuskom pudlom ovo vreme? Ko baca keksiće francuskoj pudli? I kome francuska pudla maše repićem ovih dana? To je jako važno da saznamo. Da vidimo ko je taj kome je podveo celu svoju stranku i ponovo je uključio sa svim onim žutima koji su hteli da im hapse Koštunicu, koji su ih rasturali, pravili specijalne emisije, a oni ponovo tamo kao ono stokholmski sindrom se vratili tamo kod onoga koji ih je maltretirao. Njihova stvar. Njihova stvar. Kaže dalje. Kroz izmene i dopune zakona o lokalnim izborima, odnosno da se pomeri rok sa 120 na 150 dana. Isto on kaže. Šta piše u zakonu pa pomeranje roka sa 120 na 150 dana? Ali ne. Oni odustaju.
Zašto? Vukli nas na razgovore nedeljama i onda rekli, e pa sad je prošlo vreme, mi sad više nećemo o tome da razgovaramo. Mi odustajemo od svog, ali ne kažu javno da odustaju od svog zahteva. I najzad, pošto ovde afektira i glumi neko ludilo veliki srpski patriota sa rezervnom domovinom, pa njega njegovi rođeni odbori ne slušaju. Njegov potpredsednik u medijima kaže svaki odbor će posebno donositi odluku. Pa njegovi odbori ne misle ono što on ovde priča. On je samo pokazao šta misli o njima i da ih baš briga za to da li njegovi odbori mogu da dobiju nekog odbornika, da li će da funkcionišu, da li će dobiti neka sredstva iz budžeta. Ma ne interesuje njega to. Njega interesuje njegov budžet. On je svoju stranku uvalio i one koji su mu bitni u parlament, apanažica budžetska redovna, plata redovna, a ostalo, vi po Srbiji, i to je njima poruka, ne nama, vi po Srbiji, snalazite, radite šta hoćete, snalazite se kako znate i umete. Baš me briga da li ćete imati za struju i vodu u kancelarijama, baš me briga da li ćete imati da vam neko otvori vrata. Ali to je njihov problem. Ali zato ga odbori i ne slušaju. Zato njih baš briga šta je ono što on priča i izlaziće na izbore, čak i pored njegovog poziva svima da na te izbore ne izađu. I izlaziće po celoj Srbiji, da li kao grupe građana, da li u okviru neke koalicije, tu ćemo šarolikost imati prilike da vidimo u periodu koji je pred nama. I na kraju kaže, vi ste krenuli, vi radite VDV, da, mi svi radimo VDV. Za razliku od vas, elitista, lažnih, kojima je teško da razgovarate s ljudima i kad vas sretnu na ulici, da, mi radimo VDV i razgovaramo s narodom. A i vama bi bilo bolje da radite VDV, jer da nešto znate o stranci koju vodite, znali biste da je prvog odbornika 96. dobila tako što je u Kruševcu radio VDV. Tadašnji predsednik gradskog odbora, posle bio potpredsednik stranke. Da nešto znate o tome. Ali baš vas briga, jer elita ne radi VDV. Elita živi u Parizu, svrati ponekad u Srbiju, nabavi 5 stanova, kaže, mi smo opozicija, a vi ste vlasti, vi ste nepošteni, a oni iz opozicije 5 stanova u vlasništvu. Pa šta bi radio da je na vlasti? 555 u centru Beograda. 555 u strašnoj diktaturi Aleksandra Vučića, u katastrofalnoj medijskoj situaciji, u celoj toj situaciji jadan krpi s kraj s krajem, jedva se nekako skrpio, ali izgleda Rockefellerova fondacija vrlo izdašna kad treba finansirati projekte, nevladine organizacije i sve ostalo. Vrlo su izdašne i to je super. I na kraju, vi nemate pravo da govorite u ime Srbije, jer je Srbija o vama rekla šta misli, time što vas je kaznila i za ono što ste radili u prošlom mandatu. Imate jedan mandat manje od onoga što ste imali u prethodnom. Sada ćete u budući imati još manje. I to će tako da ide. Zašto? Zato što je Srbija videla koliki ste licemer, kakav ste prevarant i koliko vam je sve drugo draže od zemlje za koju se navodno zalažete. Dakle, čovek koji Srbiju gura u sukobe i u rat, da bi ponovo se pokupio i otišao u Francusku i odanda ne mahao, a možda će ponovo da glumi neki film. Vidjet ćemo u kom će sad sledećem filmu da bude. Ono što je suština, to je da Srbiju neće gurnuti u tragediju da bi on glumio komedije. Hvala.